Ako bi morao u jednoj reči da opišem sebe, zajebancija. Davor je šala zabava. Kraj. Bavio sam se šankerisan je čitav život, trenirao futbal i bio sam jedan dan na karateu. Ali jako dosadno, brate. Ceo čas našao mi koliko ovako bude. Dosadno. Kad bi ja otvorio kafanu, diskoteku, klub, šta god. Znači, to bi bio jedan jako zajeban koncept. Obožavam da radim u Šanku, u Šanku su najjača dešavanja, nema jači posao, nema jačih dešavanja, nema većih budala, nema jačih priča. Moj motiv za ulazak u ovaj reality je, brate, zajebancija, baka daj pivo slobodno. Verovatno se neću većini svidjeti u početku jer sam ono živac, ali vremenom ću skontati da sam ono šala zadnog.